nešto rekla vezano, kad je bio ovdje vezano za ovog klinca i za vođu. Vidi, znači je ovdje biti otići kući, znači u komadima će polaziti. No nema neko... Nešto, što ne znam. Znači, otišao je u hotel pa mu u hotelu rekla. Kome be? Sad sam ja poslao po čokoladiću, čekaj mi pola sata. Vidi ovako, pun mi kurac više nameštanja. Znači, ja neću nikom dozvoliti. Danas, ustala prva, dečko ide čuti, jedini poštuje pravila. Ja se krstim. Ni sa kim ne govori. Dolazi peca i kaže, budeš ti rekla, u hitnoj će završiti. U hitnoj će završiti, jebaću ti mamu, maminu, pičku. Šta si rekla? Mamino ću pitati. Čekaj, šta si rekla? Zavežu dok ja pričam! Ništa nisam rekla! Zavežu dok ja pričam! Šta si rekla? Ništa nisam rekla, majke mi moje, bilo sam zato kod njega, rekao mi je da joj kažem da mi, da ja ništa nisam njemu rekla. Ja odlazim... Da si pričala nešto? Ne, ništa nisam pričala. Odmahni se odavljaj, ubit ćete, sad ću te ubiti! Prvo spusti tu čokoladu. Odmahni se odavljaj, znači napolje. Meni je ovo se. Ja dolazim. Nešto je rekla. I kaže Mići. Što on samo će s njim da priča. Vođa. Znači, nisam vidjela da neko čuti. Prolazi iz WC-a. Ja normalno svi komuniciraju. Danas. Mare, jesi gladan? On meni kao... Vidim da neće da priča. Jebem ti sunce, Dejan, njegovo godište. Davala sam detetu iz najbolje namere hranu, jebot. Ja verujem da on ima. Šta je mala reta? On i ja se posveđali. Ne bito. Ja sam tu digao. Bića kaže, boli me kurac, tek mu spremi neko, pa ću mu odneti. Išao je peca da mu nosi nešto i s njim nije pričao. Ja sad, u pušioni, meni Bilal kaže, ne može da spava, bla, bla, bla. Ovaj, kaže, on će izgleda tebe da stavi za Božu. Šta se smiješ, šta se skuvala? Zašto nisam uradila? Laže, rekla je nešto. Vidi, ja ću svakako prediti. Nisam, kunem ti se. Ja ću, vidi. Nisam, ja ću te naučiti pameti, zapamti. Gle sad ovako. Kunem ti se. Da mi prstaj pokazuješ ovdje. Kunem se u sestru i u brata da mu ništa nisam prenela, a vi izvolite pričajte i pljujte me i pljujte, i kako već umete, vi znate. To je reality. Pa to je vaš reality. I bez da nisi rekla. A vi tako radite. I bez da nisam rekla. Šta je bez da nisam rekla? Zašto? I bez da nisam rekla. Zašto? A zašto? Eto tako. Ja sam vama nešto nažu uradila. Eto tako. Nisam. Zašto se vi mešate? Polomiću te, idem kući. Idite kući. Vi ovako možete da idete kući. Naravno. Polomite nekog drugog. Što mene? Naravno. Tebe ću da polomiti. Što na mene svi kalite? Što na mene svi kalite bez? Čoveče, dole odem da kažem, molim te ko brata. Njemu. Njemu, nemoj, evo nemoj ti da pričaš. A te molim, nemoj da me stavljaš 6 nedelja, sam bila pun mi kurac više. To si mene rekla da se ne da biti. Pun mi kurac više. On čuti, dečko. Ja dok to pričam, guraju se vrata i Zvezda na vrata ulazi i kaže, nemoj slučajno da si me stavio za vo... A nju sam stavila, ona ide iz radionice kad sam ja pošla da ga zamolim. Nemoj slučajno da si me stavio za vođu, naći ću te ja napolju. Ko kaže? Zvezdan Malom. Kao njega da ne stavi. Man u malom mozgu nije bio čovek. I ja kažem, pa ja sam iz istog razloga došla. Ona jebe mene ništa, besan. Naći ću te napolju, kao. Ja kažem, on dečko se ukočio. Ja kažem, brate, jesi ti njega uopšte imao malo mozgu? On kaže, ovako. Ja se okrenem i izađem. Hoćeš traumu dobiti u komodstvo, na kraju neće... Ne, ne razumijem i dalje šta je poenta mali tebe i... Prenela ona Zvezdanu da... Odakle je Zvezdan tu? Koji je Zvezdana uopšte pao s neba? Da si prenela Zvezdanu da će... Da si ti otišao tamo, a? Da! Da jedi ti. Pazi, bogati. Ajde, pozovite Zvezdana. Namješta čoveka da ima problem. Pozovi Zvezdana, molim te. Sad ću ja da ga pozovem. Da ima problem. Ajde, sad ću te vidimo. Ja prenosim stvari koje pričaju ovdje o Zvezdanu, a ne ko šta radi. Sad ću da ga dovedem i sad ćete da čujete i da vidite šta ti je. Mikice, samo želim da čestitam tvojom sinu. Pa ispaću da ja namještam Zvezdana. Nek ti je živa i zdrava, dete. Nikoga nije, niko nije progovorio, bre, ljudi imamo bubice. Mi kurac više trpanja. Mala je rekla da ti ovo me kažeš da Zvezdan. A otkud onda se tog momenta strepi tu? Kad nije ni video da sam otišla dole, samo je ona videla. Ona me slela iz radionice. Ma možda je došla čaj s tome neko pet rekao. Bolje da nije. Zato meni nema toliko. Bolje da nije. Bolje da nije. Čokoladice nema je sat vremena. Nešto je muljova. Bolje da nije. Mi kurac više nameštanja jebem njima. Pičku joj jebem mamu smrdljivu. Poigram. Ne obraćam se.